Kako da napravite da vas osvježi piće u ove ljetne dane? Uzmite 2 pomaranče, 1 limun, iscijedite to, dajte sa vodom, dodajte malo leda i kad sve to završite, istresete u WC školjku, odete do friždera, otvorite se pivo i popijete pivo ko svaki normalan čovjek. Crtani vicevi. Sinoć se ja vozim na autobusu, otvorim čokoladu, onu veliku čokoladu i cijelu je pojedem. Gleda neka gospođa u mene i kaže ona meni: mladiću, da li znaš da toliko čokolade je štetno za tvoje zube, odoše ti zubi? I pošto moj najveći problem je ja ne znam šutit, tako da i odgovorim. Moja baba je živla 99 godina. Pita ona mene: što? Jel zašto je i ona jela čokoladu? Ne, zato što je gledala svoja posla. I ništa, posle toga ja si išao sa autobusa, odem kući, bio sam pripravljao neki parti, neka žurka, fešta, nešto, znaš, pije se, roka se, pjeva se, nema šta. Kad neko zvoni na vrata, ja rekao: ko je? Kaže on: policija, otvaraj. Pa rekao: pa mi nismo zvali policiju, mi zvali kurve. Jeste, ali nas je zvao komšija. Pa dobro, nek vas jebe onaj ko vas je zvao. Bacite like, subscribe i vidimo se do sljedećeg puta. Ako imate koje pitanje, pitajte me u komentarima. Lepo budite, lijep dan vam želim i samo budite nasmijani i sretni. To je ono što se traži.